O današnjih desetak tačka dnevnog reda koje su usvojene na sednici Skupštine grada Pirota svakako treba izdvojiti donošenje odluke o završnom računu budžeta grada za 2018. Ja mogu da izrazim zadovoljstvo s obzirom da više od 15 godina lokalna samouprava Pirot nema nikakvih deficita na računu, uvijek ostvarujemo suficite i uvijek imamo dobru realizaciju budžeta. I u 2018. realizacija budžeta je bila preko 97% i imamo prenešeni višak sredstava negde oko 300 miliona dinara u 2019. Oni su već raspoređeni u rebalansu na Skupštini koji smo imali u martu, pre svega za investicije koje će se realizovati tokom ove 2019. godine. Pa veoma je bitno što je naš budžet stabilan, ne samo za lokalnu samoupravu, nego za ukupan konsolidovani račun budžeta Republike Srbije. Dakle, mi nemamo deficite ni u javnim preduzećima, ni u lokalnoj samoupravi, trošimo onoliko koliko realizujemo, onoliko koliko grad prihoduje, svi naši računi su čisti, nemamo dugovanja, a imamo investicije i u javnim preduzećima i u gradu. Iz odborničke grupe SNS-a ističu donošenje odluke o usvajanju programa zaštite životne sredine i odluke o koncesionom aktu za obavljanje gradsko-prigradskog saobraćaja. Današnjim usvajanjem akta o koncesiji za poravnanje obavljanja delatnosti gradskog i prigradskog prevoza je taj problem dugoročno rešen i veoma je značajno što je usvojen, jer je to primer kako treba organizovati gradski i prigradski prevoz i za druge gradove. Nadam se da će u narednom periodu da se to i pokaže i da naši sugrađani imaju benefit od toga. Druga stvar koju bih želeo da ukažem je odluka o usvajanju programa zaštite životne sredine, što dokazuje opredeljenost Srpske napredne stranke ka povećanju ekološke svesti naših sugrađana i ka pre svega donošenju akata koji će to pokrepiti i unaprediti. Inače, današnju sednicu Skupštine grada napustili su predstavnici odborničke grupe Najbolje za Pirot, pošto nisu usvojeni njihovi predlozi za dopunu dnevnog reda. Ističu da nisu dobili materijal za sednicu koji se tiče dokumentacije za tendere i rad gradske uprave. Gradska uprava nas nije udostojila da nam taj materijal doda, već je nekakvim nejasnim objašnjenjima prekršila i poslovnik o radu, statut i zakon o lokalnoj samoupravi. Dakle, mi nećemo da učestvujemo u durmi i ovoj farsi gospodina Milana Popovića i gospodina gradonačelnika, gde nas trojica opozicionih odbornika svakog puta budemo izloženi linču i nezakonitom postupanju. Mi ćemo biti zbog ovoga prinuđeni da se žalimo i Ministarstvu za lokalnu upravu i državnu upravu i da razjasnimo neke stvari, da li gospodin Popović može da na ovakav način krši zakone Republike Srbije. Evo kako to komentarišu predsednik Skupštine grada Milan Popović i gradonačelnik Vladan Vasić. Svaki odbornik je dobio materijal o završnom računu, dobio je izveštaj revizorske agencije koja je izvršila reviziju računa. Ti odbornici, nažalost, misle da je to način političke borbe. To su odbornici koji su izbačeni iz SNS-a pre više od godine i po dve dana i sada formiraju novu odborničku grupu. To je njihovo pravo, ali treba podvući da nisu izašli na izbore, da tek treba da izađu na izbore. I načelnik lokalne uprave je njima dao odgovore, međutim njihovo nezadovoljstvo ili zadovoljstvo ili su hteli da pred možda neke postojeće izbore za narednu godinu da se malo promovišu. I to se otprilike i pokazalo tačno, znači kad nisu mogli da dobiju ono vreme, a to je otprilike negde skoro sat vremena, da oni diskutuju, onda su jednostavno napustili sednicu jer oni više od toga i ne znaju. Oni se zovu Najbolje za Pirot, ali ako je to nešto Najbolje za Pirot, mislim onda Pirote kuku leve. Između ostalog, na današnjoj sednici Skupštine grada usvojena je odluka o operativnom planu odbrane od poplava, predlog rešenja o određivanju imena ulica i plan bezbednosti saobraćaja grada Pirota.